Ай му там. Ай му там, ай, иди му там. Ай, ай, ай. Не чакай. Hoćeš mafin? Mafin onaj. Mafin onaj. Tata mafin kolač. Ajde sada. Cupcake onaj. Ajde. Si glada. Slomim nešto, a bez toga ne mogu slomim. Treba ti ona guma dole, mnogo se čuju. Tak, tak, tak. Inače, ovdje mašta. Opa, nežasim prođena sada. Ako budem ikada ulazila ponovo u reality, ulazim samo kao komentator. Bez ikakve priče, veze. Na svoj žalost imaš priče iz prošlosti da mogu se komentarati. Kako ti to misliš to tako pa, buđeš? Pa mislim, ti ćeš da budeš kući, ja ću da kažem da više nismo zajedno, i ja ću da budem komentator, razumiješ? Aha. Tako ti napolju radiš svoj ovaj, sikter. Ovo, znači, u pravu si da nam je veza klimava. Okay. Šalim se, da srce mislim... moje, nikada više se nećemo nas dvojiti. Nema da si mi ušao u zadrugu. Čuo, ja znam da ja neću ulaziti više, a za tebe nisam došao. Za mene nisi baš. Ako budeš ulazi, ulazimo zajedno. Ajde, nemoj da vam ponovno naknem za ulaz. Da budemo komentatori. Da. Je li dobro to? Da, zašto ne bi ulazio. Koliko je stajalo? Dan i po. Dan i po. Čokolade imamo što bude. Čokolade? Što je ovako gnjecalo. O, treba držiš u frižideru ta... Zna. Dobro je. Šta? Pa ću budemo otrovali večeras. Na, Marko! To ti je. Prekini! Ma... Nemo, danas ih je Mata tukao. Ubi pauk. Meni se ne sviđa što su topli gnjecali. Meni se baš ne sviđa. Šta bi ti rekao? Ali ću pojesti još jedan. A ću ja izaberem koji. Ne moj! Ne ti oko, nego Tara. Maže me ovim njenim prstima. Nemoj, gadim se. Ja za nekaj ljubijem, niste ga škripa. Dobre, šta je ovo? Gdje god da uhvatim neku se... Drži ovo, na sekund sam ustane. Bane, volim te najviše, drži se tvoje... E, to sam ja rekla. To sam ja komentarisala, sećaš, na klipu. To kad sam videla, umrla sam od mene. Pali, po 7 dana. I sadrži se. Smrtak? Da. Evo to ušla sam se, znaš. Ajde. Samo misliš da je zvučnik. I jeste zvučnik. Oho, ne može. Znaš gde se čuje pravi crčak u WC-u sad u WC-u. Hvala ti, Tara. Oće li prekni zvaniš da ona tamo glupci žara? A jebi ga, tako sam. Ne vas pitano, šta da radim? Sad ću ja bar dobro. Hvala. Nervno se zvršla kad sam besna, volim tako da udarim nešto. Ja isto. A vidim ožajke od govornica i od stakla. Sutra ćemo malo da boksujemo oko. De? Ovako ja ću ti... Ja ću ti dam ruke, a ti udri. Može. Zamislim na čiju glavu. Pa, zamislim. Ja bi nešto jelo. Treba dobiti. Kao bi nešto zdravo.
Pa jedi. Šta? Pa ne znam, imaš tamo, šta imaš? Viršle, paštete. Imaš i pirinač. Ha? Ajde. Kako? Da? Evo, izvini, ne mogu. Počašiću za sutra. Vidite. Ono je dobro. Prima. Šta za sutra? Počašiću. Obavezno. Ostavi vrata, Brenda, u momentu. Hvala, ne znam.